Julian Wright, koji je igrao, kod Duška igrao u Panathinaikosu, igrao je u Turskoj u Trabzonsportu. 14. dan čovjek dolazi u slučionicu, ako nije plaćen, uzima sve svoje stvari i čeka kući još 14 dana. Kaže, ovo je za mene biznis. Kaže, nemam sentimenta nikakvog. Oni kao, ja, bit će pare sutra. On kaže, ok, kad budu sutra, javite mi, donesite mi potvrdu, kad vidim da su pare na računu, ja dolazim. Prosto? Prosto. I onda poštuju, ali znaš šta, Amerikanci uvijek i dobijaju posao, ipak svi vole Amerikance, za publiku su interesantni i zakucavaju. Da, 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 atraktivni su.